Ja u šali kažem, ovi što dođu namršteni, ovi posmatrači, OEBS i ostali, jeste imali najavu da će neko se pojavi? Pa, bilo je, ja mislim da na, u Radin dol, u Radin, ne znam koje biračko mjesto da dođe. Oni ne javljaju ili dolaze tajno samo? Ne, sam? Bio je neki, bio je posmatrač, kod mene se niko nije javio posmatrača, ali on ima pravo da se javi kod biračkog, na predstavnika biračkog odbora, se legitimiše i da bude kao posmatrač da kontroliše tok izbora na biračkom mjestu. Ja imam jedan lični primjer. U mom dvorištu je stanovala jedna porodica koja se odselila pre 5-6 godina. Ja sam ponovo sad iz ove izbore dobio poziv za njih. Šta da radim s tim pozivom? I takvi će primjera pretpostavljam biti još. Glasam tamo u osnovnoj školi Dušan Radović da odnesem ova dva papira i da je precrtaju, da je neko ne iskoristi. Nema potrebe da nosite, znači ako oni, to podrazumeva da oni ili se nisu odjavili iz Pirota, da nisu se prijavili na novoj adresi ili nisu uvedeni u novi birački spisak. Znači ja to ne mogu, ali najverovatnije da se nisu prijavili na novu adresu, jer blagovremeno da su se odjavili na novu adresu, svi koji su prijavili novu adresu, oni su evidentirani i glasaju tamo. Moje su deca od skoro u Beogradu i tamo su se prijavili i tamo glasaju. Ovi se izgleda nisu prijavili. I još jedno pitanje što se tiče medija. Ja sam malo pre dolazio da vas tražim i kad sam izašao, gospodin koji je gazda ove, kako se zove, security, je opomenuo, odnosno pitao oštro svog dole koji stoji na vratima, zašto si ga pustio? Ovo prenosim na opšte mesto, a to je koliko vidim, mediji mogu da uđu ovde bez ikakvih problema. Nije. Je li Mladen Križan vlast ovde, ko ne, će da uđe ne, ili... Ja u to ne ulazim, u obezbeđenje ovog objekta ja ne ulazim, ali naš rad je javan i prema tome nema razloga da bilo koje, evo vidi ste, dolazili su da, i jutros i sad su dolazili. Znači, mi javno, transparentno radimo, znači, ništa ne krijemo. Tako je. Dostupni smo svakome, ko želi, svakome dajemo informacije. Južne vesti su stalno na vezi, njima dajemo vesti. Televizija Pirot, televizija, ovo je sve televizije Pirotska, evo je, i vama. Kada se vidimo sledeći put? Kad vi kažete, kad počete? Ne, kad, s obzirom na presek i na razvoj događaja. Pa mi na dva sata imamo... Presek, na dva sata imamo stanje izlaznosti. Mislim da će oko šest biti interesantnije. Da, šest... Pa znam ja praksu kakva. E, pa važi. Šest, sedam, osam. Dobro vam hvala. I to je, nema na čemu, izvolite. Koliko ste vamovi? Koliko vas ima? Pa ima nas 25-6, ne mogu da vam tačno kažem. Ne mogu tačno kažem sad. Izborna komisija i... Sekretar ima, u stalnom sastavu su 9 i prošireni sastav imamo, 3 liste pušta 6, to je 15 bi trebalo da bude.